Na našem području, gospodine Savo, palo je oko 20 litara vodenog taloga na metar kvadratni i to je naravno bio znak da štab interveniše i da se obiđe teren. Sada kada razgovaramo je negde oko 12 časova, voda je u svojim koritima, ali evo, vi ste bili na terenu i šta ste zapazili? Stanje još uvek nije opasno, dakle povišen je nivo vodotokova na svim ovim kritičnim mestima gde se evo i sada nalazimo, to je čvorište reke Bistrice sa Rasničkom rekom, Kostupskom rekom, kanalom Rogoz. Stanje je još uvek redovno, bez većih problema, mi redovno pratimo situaciju, kiša je prestala da pada, što je dobro, smanjit će se još dodatno nivo vode, ali evo već u podnevnim satima očekujemo opet veće padavine, tako da ćemo nakon 14 sati opet biti u pripravnosti i voditi računa o tome, redovno obilaziti teren i procenjivati situaciju da li treba intervenisati ili ne. Nadam se da nam se neće ponoviti onaj vikend, ne ovaj zadnji nego onaj pre toga, kada je došlo do naglog topljenja snega, to je bilo dodatno, sada ćemo imati samo kiše, ali što opet predstavlja potencijalnu opasnost, ali ne bi trebalo da ugrozi stanovništvo. Kakva je situacija pored koridora 10, pored autoputa sa ispustima? Još uvek je stanje onako kako je bilo i prethodni put, dakle iskopani su propusti dodatni ispod autoputa, govorimo o Kosovskoj reci, tako da je to isto kao što je bilo i ranije. Povećan protok? Povećan protok, ali za sada Kosovska reka još uvek nije opasna. I smatram da ne bi trebala da postoji opasnost za izlivanje, međutim, ako bude trebalo, intervenisat ćemo na nekim lokacijama kroz naseljeno mesto, postavljati džakove i obezbeđivati da ne dođe do izlivanja vode kao što je bilo zadnji put. Tako da očekujem da neće biti problema. Dobijam informacije iz Poljske Ržane, kažu da je stanje u redu, da nema većih problema, ali zbog plavljenja samih njiva sa poteza Držina Petrovac prema kanalu Rogoz, moram tokom dana da obiđem i taj deo poljoprivrednog zemljišta, jer nam je to jako bitno kakav će biti dotok vode u narednom periodu. Od te količine vode vršimo procenu kako će biti stanje u Rogozu za narednih 2, 3 ili 6 sati. Dakle, to moramo da znamo bez obzira da li pada kiša ili ne.